Svaki početak školske godine predstavlja novinu, pre svega za one koji prvi put sedaju u školske klupe, ali i za njihove roditelje. Jer deca kad se osamostaljuju i učestvuju u saobraćaju bez pratnje odraslih, predstavljaju najugroženije učesnike. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije objavila je da je od 2006. do 2010. godine poginulo 151 dete, a čak 9044 povređeno. Prošle godine na putevima Srbije poginulo 22 dece starosti do 14 godina, što iznosi smanjenje od 12% u odnosu na period 2001-2010. A 2006. je bilo čak 40 poginulih. U prva tri meseca ove godine poginulo je troje dece uzrasta do 14 godina, dok je povređenih bilo 196, što ih svrstava na četvrto mesto po ugroženosti posle vozača motornih vozila, putnika i pešaka. Nesreće se događaju najčešće u naseljenim mestima. Deca najčešće stradaju kao putnici u vozilu, pešaci i kao vozači skutera i bicikla. Inače, naši mališani su oko 2,5 puta ugroženiji u saobraćaju nego u Švedskoj, odnosno 2 puta od proseka 14 zemalja Europske unije, objavljeno je u medijima. Opština Stara Pazova je u saradnji sa policijom, Crvenim krstom i Kancelarijom za mlade pokazala ponovo visok stepen odgovornosti za građane, pa su početkom septembra organizovane združene akcije. Cilj je bio veća bezbednost dece i đaka u saobraćaju, ali i skretanje pažnje javnosti na ovo važno pitanje, koga se setimo uglavnom posle tragedije. Tačni aktiv direktora škola i predškolskih ustanova Staropazovačke opštine je još na sednici 25. augusta najavio pojačane mere bezbednosti ispred škola. Prvih dana nastave ispred svih obrazovnih ustanova u Staropazovačkoj opštini dežurali su pripadnici policije i volonteri Crvenog krsta i pomagali đacima, posebno prvacima, da bezbedno stignu do škole. Policijski službenici će u septembru, a u slučaju potrebe i u narednom vremenskom periodu, sprovoditi preventivne aktivnosti usmerene na povećanje bezbednosti učenika. Najveći deo aktivnosti usmeren je na pojačanu kontrolu saobraćaja u zonama škola, kako bi se učenici, a posebno đaci i prvaci, što bezbednije kretali na putu od kuće do škole i povratno. U centru Novih Banovaca saobraćaj je velikog intenziteta i bez dodatnih mera, pored signalizacije i ležećih policajaca, veoma teško je obezbediti bezbednost, posebno pešaka. Volonteri Crvenog krsta su pomagali mališanima u savladavanju prvih znanja o bezbednom učešću u saobraćaju. Učenicima su delili flajere sa rasporedom časova i merama opreza. Da vam kažem da smo skoro pokretači svega toga. Zajedno sa MUP-om koji je u obavezi da takve stvari odrađuje, mi kao sa organizacija koja brine o deci, na taj način pokušavamo da decu dovedemo prvo u red, da i oni znaju kako da prolaze ulicu, a i sami vozači da vode računa o našoj deci. Svakako treba podsjetiti na tužnu prošlost da je u centru Novih Banovaca ranijih godina bilo poginule dece školskog uzrasta. Zaštita dece u bezbednosti saobraćaja je obaveza svih nas, koja je definisana i zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima, a i drugim, znači kažem, moralnim aktima. Nama je cilj da naše najmlađe zaštitimo. Strategijom bezbednosti saobraćaja opštine Stara Pazova mi smo definisali da do 2020. godine ne sme da bude ni jedno poginulo dete i da bismo poštovali te mere, mi zaista moramo da radimo svakodnevno na terenu. Mi nećemo stati s ovom akcijom, nastavit ćemo dalje da radimo projekte i imamo u planu da radimo i projekat bezbednih ruta na putu od kuće do škole za sve naše škole, dakle da bi deca znala tačno kojim rutama treba da idu, kako se ponašaju, kao i njihovi roditelji, da bili sigurni da će im deca biti bezbedna na putu od kuće do škole. Kako bi javnost bila što bolje obaveštena ovim aktivnostima, na elektronskim bilbordima u centru Stare i Nove Pazove i u naselju Banovci Dunav emituje se spot na ovu temu. S obzirom na to da deca mlađe od 12 godina nedovoljno dobro procenjuju udaljenost automobila i vreme koje im je potrebno da pređu ulicu, a usto su im pažnja i periferni vid slabiji nego kod odraslih i kako ne mogu uvek tačno da odrede pravac iz kojeg dolazi zvuk, potrebna im je pomoć odraslih, kao i znanje o elementarnim pravima ponašanja koje će njihovo kretanje učiniti bezbednim i dati im osjećaj sigurnosti. Ispred škole Boško Polković Pinki u Staroj Pazovi organizovana je pojačana kontrola saobraćaja, a utorak 6. septembra za prvake je održano predavanje na ovu temu. Mališani su i kroz dečje igre sa volonterima učili o ponašanju u pojedinim situacijama. Evo kako roditelji i mališani komentarišu pojačane mere bezbednosti saobraćaja. Super, odlično. Baš je lepo vidjeti. I zbog njih nekako i oni, i zbog nas, sigurniji smo i sve. S obzirom da je velika gužva, deca ulaze, izlaze, manje, više, pazi se ili ne, ali u svakom slučaju kad ih vide onako malo, povedi se računa, više meni se čini, da. Mališani su preškolsko ili prvaci? Preškolsko, obojica, da. Da li ti znaš kada se prelazi na semafor, kada se uključi koje svetlo? Da. Koje svetlo? Zeleno? Da, zeleno. Što se tiče ove akcije, to se slažem. S tim što premda sve te akcije kratko traju, da vam budem iskren. Bude nekih možda mjesec dana i posle toga
jednostavno nigde nikog nema. Da li je to možda predlog da bude ovako tokom cele školske godine? Pa ne bi bilo loše, pogotovo zbog prvih polaznika đaka prvaka. To bih najradije preporučio. Vaša ćerka koji razred? Trenutno drugi. Prava stvar, prava stvar. Da li osjećate da je ovako vaše dete bezbednije? Naravno, naravno, svako slučaj. Da li možemo da čujemo tebe, da li znaš kakva su pravila na semaforu? Kad imamo zeleno svetlo, šta radimo na semaforu? Pa krenemo. A kada je crveno? Stojimo. Na šta treba da obratimo pažnju kada prelazimo preko puta? Treba da obratimo pažnju da li ide automobil, ako ne ide da pređemo, a da ako ide treba da se čuvamo i da nas ne udari, da nas ne udare kola. Deo akcije jesu i predavanja i radionice o bezbednosti u saobraćaju. Na ovu temu učenicima prvog razreda škole Boško Palkovjević Pinki govorili su predstavnici policijske ispostave Stara Pazova, volonteri Crvenog krsta i predstavnici Kancelarije za mlade. Kroz igre pokazali su im praktično kako postupati u različitim situacijama. Crveno, svi treba da stanete i da skakućete u mesto. Kada čujete žuto, polako šetajte na stranu, ali ne brzo. Kada čujete zeleno, onda ubrzajte i požurite malo tempo. Važno. Mislim da je ovo izuzetno korisna akcija, zato što ima toliko nezgoda, tako ne paze ljudi kako voze, deca su mala, još uvek ne znaju pravila, tako da mislim da je ovo veoma korisno da se edukuju, da nauče neka pravila u saobraćaju, barem za početnike, to je za pešake, kako sami mogu da dođu do škole i kako bi to bilo najbezbednije moguće. Neko iskustvo na osnovu eto ovih dana, koliko vi pomažete deci da pređu ulicu, kakva su deca, koliko hoće da uče, slušaju starije? Mislim da su poslušna, uglavnom ovi mali, pošto vidim da ih i roditelji prate u školu i da oni stoje i strpljivo im objašnjavaju kada treba krenu, kada je zeleno, šta znači zeleno, svetlo na semaforu, šta znači crveno, kada je stop, da treba pešački prelaz da se poštuje. Uglavnom mala deca to poštuju, sad ovi veći već malo kako ulaze u pubertet, verovatno to malo pokušavaju da eskiviraju, ali mislim da uglavnom su poslušni. Ohrabruje podatak da je od momenta stupanja na snagu novog zakona o bezbednosti saobraćaja za polovinu smanjen ukupan broj saobraćajnih nezgoda na putevima Srbije, pa su samim tim stvoreni uslovi za bezbednije kretanje svih učesnika u saobraćaju. U cilju veće bezbednosti nikada ne treba udovoljavati željama dece i voziti ih na prednjem sedištu. Stručnjaci su ustanovili da pri brzini od samo 60 km na čas, prilikom udara u prepreku, dete pod dejstvom inercije kreće napred kao da je teško 400 kg. I teško ga je zaustaviti. Statistika pokazuje da od ukupnog broja nastradalih pešaka procentualno najviše stradaju dečaci, pešaci, u saobraćaju čak 55%. Novi zakon izričito zabranjuje vožnju biciklima, mopedima, motorciklima i triciklima dece mlađe od 12 godina. Sreda 7. septembar je bio dan kada su ove aktivnosti sprovedene prepodne u školi Milan Hadžić u Vojki. Saobraćaj u centru sela je veoma živ, mnogo vozila, posebno teških kamiona. Naša kamera bila je na licu mesta baš u vreme kada roditelji dovode mališane u školu i vrtić. Pitali smo kako ocenjuju akciju pojačane kontrole saobraćaja blizu škole, a prvi sagovornik bio je roditelj koji je u saobraćajnoj nesreći izgubio dete. Tako i treba, pošto gust saobraćaj ovde kod nas. Dva autoputa, spajane jedna na drugi, dosta. Ovo je baš odlična ideja. Odlično, baš sviđa mi se. I radi bezbednosti dece i radi smanjenja ove saobraćajne nesreće i tako. Ja sam danas prvi put ih vodila, vodili su sin i snaja. Vidim da im lepo obezbeđuju. Ima vozača koji ne zna stanu, misli nemaju vremena, ne znam nije čega. Uglavnom, lepo je što to posvećeno malo deci. I osjećate se bezbednije i deca? Pa osjećaju se deca bezbednije. Mali su oni. I veći pa se zabune. Malo s mobilnima, malo s ovim, sa onim. Uglavnom je, po meni je lepo da obezbede malo škole. Dobro za decu našu i to, na prelazu i to. Da ne bi deca nasadala i to. Da li poštuju vozači kad se vi približite pešačkom prelazu? Poštuju se, nema šta. Ovo nikada nije bilo, baš je lepo što su uradili. Samo zbog deca, ne znamo, zbog nas razmišljamo, ipak kad dođemo kući. Volali bi da ostane to tako ako je u mogućnosti.
Eto, to je sve. Ovo je najbolje nešto do sad što je odrađeno. Da li ste primetili možda da su vozači disciplinovani i kako jeste, je policija jeste, ovde? Jeste, drugčije odmah, sve je drugčije, baš lepo, baš je lepo. Istoga dana, ali za popodnevnu smenu, organizovana je edukacija u Staropazovačkoj školi Simeona Ranicki. Pa mi volonteri smo se rasporedili kad smo došli ovde u školu. Rasporedili smo se na svaki pirački prelaz. Pomagali smo prvacima da prelazi pirački prelaz. Objasnili smo kako se gleda, naravno levo, desno pa levo. Zatim imamo razne radionice kojima objašnjavamo kako se koristi semafor i radi saobraćajni znaci. Policajci su s nama naravno da nam olakšaju to da pomožemo deci, pošto naravno još dosta mladi i ne znaju, nisu učestvovali dosta u saobraćaju, tako da nadam se da će ovo dosta njima koristiti zbog njihove bezbednosti, kako njih, tako i drugih vozača. Đacima se svidela ova edukacija i upamtili su veoma važna saobraćajna pravila. Šta si danas naučila na ovom predavanju? Pa naučila sam kako se prelazi pešački prelaz. Ako svetlo ne radi, pogledamo prvo levo i desno, pa onda levo, pa onda ako budemo sigurni da nema automobila, onda pređemo u ulicu. To je ukoliko semafor ne radi. A ukoliko radi? Pogledamo isto levo i desno, pa onda levo i onda pređemo ulicu ako nema vozila. Koje svetlo treba da bude upaljeno, kad može da se pređe pešački prelaz? Na zeleno svetlo treba da se prelazi pešački prelaz. Bilo. Ako narandžasto svetlo trepće na semaforu, onda moramo da pogledamo levo i desno i tek onda da se uverimo da nema kola i onda da pređemo ulicu. Jeste još nešto naučili? Čula sam nešto da lopta ne izleti na put. Šta je to bilo? O čemu je? A da se ne igramo na trotoaru zato što može lopta da izleti i onda mi izletimo na ulicu i zgaze nas kola. Kad je zeleno, treba da pređeš. Kada je crveno, trebaš da staneš i da čekaš dok ne pređu svi auti, dok ne dođe zeleno, a kad je žuto, trebaš da se kao pripremiš, mislim za auto. Pored toga što ih učimo da se ulica prelazi na obeleženom pešačkom prelazu tako što se prvo pogleda levo pa onda desno, pre nego što se zakorači na kolovoz, ako postoji semafor, onda uvek na zeleno svetlo za pešake, decu bi trebalo uputiti da se urbanim sredinama kreću samo trotoarom ili stazom za pešake, a ako je nema, onda levom stranom ulice kako bi bili vidljivi za vozače koji im idu u susret. Kada izlaze iz autobusa, da uvek sačekaju da autobus krene, pa tek onda da pređu ulicu bez istrčavanja na kolovoz iza autobusa. Učenici škole Anton Skala su u četvrtak 8. septembra veoma pažljivo slušali predavanje o bezbednosti u saobraćaju, a većina je izrazila želju da učestvuje u pokaznoj igri sa volonterima Crvenog krsta i Kancelarije za mlade. Radili smo te vežbe, učili smo kako da prelazimo, kako da stanemo i da gledamo samo taj šešte, da. Koji ste ti razred? Prva godina. Na crveno stanemo, a na zeleno krećemo. To je veoma bitno da pazimo, je li tako, jel mogu neki automobili da žure, da jure, pa ne daj Bože da nastradamo. Da. Koja si ti godina, koji razred? Prva godina srednje. I recite mi ovakva predavanja, jesu li zanimljiva? Jesu. Šta ti kažeš, je li ovo predavanje danas i ova igra bila zanimljiva tebi? Yes. Kako je bilo? Jeste. Ana Rakić, pedagoškinja u ovoj školi za decu sa posebnim potrebama, kaže da u školi pozdravljaju ovakve manifestacije. Prvo da vam se zahvalim što ste danas bili naši gosti, da se zahvalim Crvenom krstu i policiji Stare Pazove za organizovanu tribinu i predavanje u našoj školi. Uvek nam je drago kad vidimo ovakve manifestacije i kad smo deo njih, jer one prosto pokazuju da smo socijalno empatični za naše učenike i da ih prihvatamo. Svakako je veoma korisno obrazovati i davati određena saznanja učenicima naše škole, ponekad je potrebno ponoviti više puta, prilagoditi način izlaganja i sve to sjajno funkcioniše što ste imali prilike danas da vidite. Ipak ponašanje u saobraćaju je nešto što je kultura ponašanja, kultura saobraćaja. Učenici dolaze u školu
neki sa roditeljima, neki pretpostavljam i sami, neki putuju. Koliko oni već kad dođu u školu znaju ta pravila saobraćaja i koliko ih vi i u toku školovanja upućujete u to, jer zbog njihove bezbednosti naravno da je neizbežno da savladaju ta pravila? Pa to sve zavisi od učenika do učenika. Mi se trudimo u stalnom razgovoru, svakodnevnoj komunikaciji da učimo ta pravila ponašanja i prosto negde u dogovoru sa roditeljima dozvolimo da učenici koriste međumesni saobraćaj ili da sami dolaze samo onda kad smo 100% sigurni da to može da funkcioniše i do sad je to uvek bilo dobro. Uvek je dobro i znati da je naša škola tu gde jeste, da smo mi na ovom magistralnom putu, tako da i vozači obrate pažnju na to i da budu posebno pažljivi u ovom delu. Pripadnici policije su pričinili veliku radost deci kada su ih u školskom dvorištu vozili službenim automobilom, a i roditelji učenika škole Slobodan Savković u Stanim Banovcima daju podršku ovoj aktivnosti. Vodite sina u školu, koji razred? Prvi razred sad je krenuo. Sad je te krenuo u školu, dovodite ga ovih prvih dana, planirate da ga pustite samog ili se plašite? Pa ne plašim se, zašto? Blizu smo tu, tako da imaju dobro društvo, tako da će biti da sve okej. Okay. Opet je ovo pitomo mesto. A što se tiče saobraćaja? Pa za sad je upoznat sa svim tim, sad vidjet ćemo. Nikad ti njima ne znaš kako će oni da reaguju, ali mislim da će to sve da bude dobro. Ova akcija koja se sprovodi, kako komentarišete? Pa za sad sve normalno, sve okej, okay. Ne znam. Mislite ovo sad što će biti saobraćaj u školi to? Da. Pa treba da ih upoznaju normalno. Mislim da su oni sad jako i pametniji nego što mi bili kad smo bili tih godina, tako da mislim da će biti sve dobro, da. Plašim se zato što ima onih koji stvarno uredno stanu, a ima onih koji ignorišu. Da li je dete, da li je baka, uopšte. Znači, pre neki dan je ti projurio sa mobilnim na otvoreno zeleno, znači nije pogledao levo i desno. I onda, znači, sama dok ne bude baš ono porasla, ne sme. Ovakva akcija korisna je i za decu i za vozače? Naravno, za sve. Zovete školsko dete? Da. Koji razred? Da, treći ili četvrti sad. Danica Jovanović, Nataša Jovanović. Da li puštate decu samo u školu ili se plašite zbog saobraćaja? Ne, sami puštim, sami. Sami dolazu, sami se vraćaju. Nije bilo problema? Nije, nikakvih problema, ništa nije bilo. Koji razred su unuci? Prvi razred sada su pošli njih dvojica, oni su mi najmlađi. Od petor unučadi oni su najmlađi, evo sada su pošli u školu. Pa vodim, ovo je jedan mali, ne može da nosi torbu, pa mora deka da nosi torbu. A ovi stariji, jel idu sami u školu ili ih pratite? Pa imam unuka koja ide u osmi razred, ide sama, a imam najstariju unuku koja je završila i radi kao vaspitač u Poletarcu. A imam unuka koji ide u treći razred, tako da ih imam petoro. Kažite mi, da li se plašite vi, naravno, njihovi roditelji da ih puštate same, s obzirom da kada su vaša deca išla u školu i sada saobraćaj je mnogo gušći? Pa ne plašimo se, zašto su naša deca naučili, mi smo ovdje, tu je kuća blizu centra, tako da nije to daleko da ih odvedemo u školu. Nema šta. Šta kažete za ovu akciju Crvenog krsta i Kancelarije za mlade i policije? Pa čujte, to treba pozdraviti u svakom slučaju. Ja, sve je to dobro, sve što se dobro organizuje, dobru nameru, sve to treba podržati. O pravilima saobraćaja deca dosta znaju, mnogi sami dolaze u školu od prvog dana. Prvog razreda idem sam. I kako je kad prelaziš ulicu? Pogledam samo levo, desno i nastavim. Idem preko ulicu. A vozači kakvi su? Te puste? Pa puste. Za koliko stigneš do škole? Desetak minuta. Tata kaže da ćeš uskoro krenuti u školu sam sa drugarima. Da. Da li znaš kako treba da se ponašaš kad prelaziš ulicu? Da. Kako? Lepo. Šta se pogleda? Levo desno. Pogledaš levo desno i kad se uveriš da nema kola onda može, jel? Može. A na semaforu? Da stanem. Kad je crveno, jel? Da. A kada ćemo krenuti? Kad bude zeleno. I baš dok je kamera radio televizije Staropazova beležila kadrove ispred škole, zamalo da dođe do naletanja bicikla na dete pešaka. Zajednička akcija policije, Crvenog krsta i Kancelarije za mlade, bezbednost dece u saobraćaju, sprovedena je u subotu 9. septembra u školi Rastko Nemanje Cveti Sava u Novoj Pazovi. Predavanju je prisustvovao veliki broj učenika koji su iskazali veliku zainteresovanost za ovu temu, a to je očigledno iz primjera koji sledi, a govori o saradnji đaka sa predstavnicima policije.
Ako prelazimo preko pešačke staze i nama je na semaforu zeleno svetlo. I automobili i dalje stoje, ali neki ljudi telefoniraju i ne vide crveno svetlo i zato mora da se pogleda levo desno. Mališani su pričali svoje doživljaje u saobraćaju. Mene se oparilo zeleno svetlo, a kolima crveno i ja prelazim put. I neki što imaju troje dece skrenuše ovako direktno na mene, a ja sam požurio i prešao. Učenice škole u Novoj Pazovi sarađivali su i sa volonterima Crvenog krsta. Ajde, crveno. Znači, stojim. Idemo žuto. I zeleno. Pa, žuto. U subotu 10. septembra predavanje o pravilima ponašanja u saobraćaju i radionica u okviru akcije Bezbednost dece u saobraćaju održani su i u školi Heroja Janko Čmelik. I nakon 10 dana i obilaska svih osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini, kruna preventivne aktivnosti bila je pokazna vežba na trgu u Staroj Pazovi. Imali ste priliku da prisustvujete ovoj pokaznoj vežbi simulacije saobraćajne nezgode sa povređenim licima. Dužnosti policijskih službenika nakon saznanja da se dogodila saobraćajna nezgoda sa povređenim licima su da izveste službu hitne medicinske pomoći, što hitnije izađu na lica mesta saobraćajne nezgode, obezbede lica mesta kako ne bi došlo do nove saobraćajne nezgode, zatim da ukažu prvu pomoć povređenim licima i da zbrinu povređena lica. Naravno, nisu dužnosti samo policije, dužnosti imaju i građani u takvim situacijama. Tako je. Građani koliko se zateknu na licu mesta, dužni su da pomognu u pružanju pomoći, prve pomoći povređenim licima, zatim da ne narušavaju lice mesta i da sačekaju dolazak policije kako bi dali izjave koje mogu pomoći u daljem radu. Ovo je prvi put da se ovakva pokazna vežba radi. Ranije jesu bila predavanja, jeste policija obezbeđivala škole početkom školske godine, ali ovo je prvi put ovakva akcija. Jeste, da. I cilj ove pokazne vežbe jeste da se građani upute kako da se ponašaju ukoliko se nađu na licu mesta nezgode sa povređenim licima. U pokaznoj vežbi su učestvovali učenici koji su pobedili na takmičenjima Šta znaš o saobraćaju i Hitna pomoć Pazovačkog doma zdravlja. Prikazana je konkretna situacija kako pružiti prvu pomoć povređenom licu. Iako je u pitanju bila simulacija saobraćajne nezgode i mogućih povreda, ipak pokazano treba zapamtiti i naučiti jer su životne situacije veoma često neprijatne i nepredvidive. Danas se i vozači obučavaju iz osnova prve pomoći i to između ostalog rade Crveni krst, a inače to je naša aktivnost koju mi negujemo tradicionalno, jedna od naših važnijih delatnosti. U tom smislu mi obučavamo decu po osnovnim školama, organizujemo takmičenja svake godine. Baš ovom prilikom će ta naša deca koja su na takmičenju pobedila pokazati kako se to pruža ta prva pomoć u ovom momentu. A sve ovo u stvari je i povodom Svetskog dana prve pomoći koji na ovaj način eto želimo da obeležimo i da pokažemo ljudima, građanima šta je bitno i kakav je značaj u stvari obučenosti iz prve pomoći. Kolika je svest građana o prvoj pomoći i vi ste ovdje lepo napisali da je to deo opšte kulture svakog čoveka. Tako je. Pa eto, šta da kažem, ja ne bih da nešto, ja procenjujem kolika je, kolika nam je opšta kultura, toliko nam je nivo znanja o prvoj pomoći. Interes postoji posebno kod mladih i nama je to drago jer mi onda imamo sa kim da radimo i to je najvažnije. E sad, posle... U svakom slučaju je mnogo važno i primenjivo kasnije u životu, pa trebalo bi raditi i više na tome. Pokaznu vežbu na trgu su pored učenika osnovnih škola pratili i srednjoškolci, a cela akcija bila je usmerena i ka vozačima, kojima su volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade delili u blizini škola edukativne materijale. Na kraju, decu treba učiti i da uvek opomenu roditelje ako zaborave da vežu pojas ili ako ulicu prelaze pretrčavajući van pešačkog prelaza. Iako deca pravila ponašanja uglavnom smatraju dosadnim, treba istrajavati i ponavljati im pravila. Stručnjaci savjetuju da čuveno pitanje
Kako je danas bilo u školi treba dopuniti još jednim kako si se danas ponašao na ulici.